Tokom ove školske godine u Vojačkoj osnovnoj školi zabeležen je jedan slučaj vršnjačkog nasilja prvog nivoa, što i dalje predstavlja alarm za zaposlene da konstantno rade na edukaciji ne samo učenika, već i njihovih roditelja. Nasilje je izuzetno uzelo maha, to se kod male dece vidi na malim, sitnim stvarima. Ja nisam nikakva slučaj i ne znam šta bi trebalo da se radi, ali znam da bi nešto trebalo da se menja. Primeti se i kad razgovaram sa detetom, kad pitam kako je učiteljica reagovala na neku situaciju, vidim da se tu radi i da ima pomak. Naša škola se već bori protiv toga. Imaju tako neke radionice, stalno nešto deca crtaju, nečim se zanimaju, učiteljice ih zanimaju, na neki njihov nivo im spuštaju to. Učenici prvog i drugog razreda putem crteža uz pomoć edukatora odgovorili su na pitanje šta je nasilje, dok su roditelji i zaposleni u školi zamenili uloge i u datim situacijama rešavali konflikte koji su prerasli u lakše ili teže oblike nasilja. Ovo je samo jedna od aktivnosti koju sprovodi škola u borbi protiv vršnjačkog nasilja. Mnogo radimo na borbi protiv nasilja, prvenstveno time što naša nastava organizovana u jednoj smeni, znači svi učenici od prvog do osmog razreda idu u jednu smenu. Tu imamo i vršnjačku podršku, negujemo različitosti, radimo na tome, organizujemo razne radionice, tribine i recimo u ovom tromeseću smo samo imali preko 60 raznih aktivnosti. Pomenutom interaktivnom radionicom bilo je obuhvaćeno 85 učenika i oko 20 roditelja.